Na član 14. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Da li neko želi reč? Izvolite. **Vjerica Radeta** Zakon koji bi regulisao registar prostornih jedinica i adresni registar svakako treba da postoji u Srbiji, ali ovaj predlog zakona je loš. Ovo je zaista pisano kao nogom. Toliko skraćenica u zakonu, ovo još niko živi nije video. JLS, zamislite, JLS, to je, znate, jedinica lokalne samouprave. Pa to je neverovatno, pa ne znam šta znate, koleginice Rakić, ali ovako nešto pisati u zakonu nema nigde, nema nigde. Dakle, ovako loše napisan zakon, ne samo u ovom formalnom smislu, nego i suštinski ovaj zakon neće rešiti one najvažnije stvari, i mi smo sve to kroz amandmane i rekli, koji prate ovaj problem koji zaista do sada nije bio ni na ovaj način regulisan. Odredbe koje vidimo u ovom predlogu zakona kao nekakve pravne norme, ovo nigde nema. Zakon, odnosno pravna norma, mora biti konkretna, precizna, koncizna i ne dozvoljava opis i opis nekakvog stanja kao što je to slučaj u ovom zakonu. Više od pola ovih članova predloga ovog zakona su više kao obrazloženje nečega što se želelo ovim zakonom, nego što je u suštini zakonska norma. Jer ovo zaista ne može biti zakonska norma. I ovde krijete nešto, ovde se krije nešto prilično opasno. Vi ste ovde kroz ove prostorne jedinice ubacili i područje biračkog spiska. Područje biračkog spiska, gospodo, i sve što je vezano za birački spisak ne može se regulisati ni jednim drugim zakonom osim zakona o biračkom spisku. Malo vam je što u kampanji koristite kopije biračkih spiskova kad idete od čoveka do čoveka, nego ćete još i na ovaj način da zloupotrebljavate, i ovo ćete koristiti u budućoj kampanji.